jutarnji program na vašem studiju B. Mi ćemo danas imati karte za vas, za ekskluzivan provod, danas od 16. Biće upriličen jedan crveni tepih u Beogradu. Razgovarat ćemo u statu koji upravo počinje, o Leonardo da Vinciju, najzagonetnijem osmehu svih vremena, o Monalizi i o crtanom filmu koji se bavi i njom i ovim velikim autorom. I to kad se dame osmehuju tako zagonetno, kad su zavodljive, kad se ne zna šta nam misle. Je li u pitanju neka skrivena poruka ili poruka koju dame znaju da pročitaju jedne od drugima? O narcizmu, o samoljublju ovog jutra sa Aleksandrom Kontićem, psihoanalitičarem. Hvala vam što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Jesu li po pravilu samoljubivi oni koji idu na crveni tepih najlepše obučeni u tuđu garderobu sa perikama, veštačkim trepavicama i kako to već ide? Pa očigledno da jesu. Međutim, mislim da se malo napravila zbrka oko toga da je narcizam uvek nešto što je samo po sebi loš. Eto, taj vaš Leonardo je bio čovek koji jako voleo lepo da se obuče i da napravi dela za potomstvo, kakva su, eto, znam. Samoljublje je problem kada je preteran. Samoljublje i voljenje sebe ima smisla zato što nas gura da postignemo nešto što će nam učiniti da se osjećamo lepo, da imamo, kako mi kažemo, narcističko zadovoljstvo. Problem je kada su te potrebe preterane, prevelike. Pominjali smo tog velikog umetnika. Umetnost je inače balans, voleti sebe, ali ostaviti u sopstvenom srcu prostor za voleti drugog. Isključuje li enormna, neograničena ljubav prema sebi, u onom smislu velikih mišića, bicepsa, izgleda i te spoljne manifestacije ljubavi, potrebu za prisustvom drugog u nama i kraj nas? Da, vidite, kada govorimo o tom problematičnom, grandioznom, velikom delu narcizma, pa moglo bi da se kaže da su to osobe koje zamišljaju da su oni možda neki Leonardo. Možda bi mogli da budu nešto slično, ali iza toga stoji veliki rad i trud. Pošto se boje da je njihova slika preuveličena u sebi, baš takva, preterana, ne testiraju u realnosti da li su tako veliki ili nisu. Onda ništa ni ne rade. Šta biva kad ta realnost donese suočenje, kad se život i lažna slika o sebi sruše kao kula od karata? Budi li se tada svest i dodatni napor u nama da se sastavimo i počnemo život na nekoj novoj osnovi bližoj stvarnosti i realnosti? A to je zdrava reakcija na narcizam koji nije tako ogroman. Ako jeste, a onda govorimo o tom narcis jedan ili kako mi kažemo patološki narcizam, nije tako reakcija. Reakcija je bes. Moja kula od karata se ruši, to u meni izaziva strah. Strah se prenosi u bes i napad na nekoga ko mi je bilo šta prigovorio, ko je hteo da mi pošalje realnu sliku da to baš nije to. Ja ne mogu da ga čujem, ja reagujem besom, jer mi direktno potkopava temelje koji jesu kuća od karata. Ono što je snažnije od tog vetra koji bi karte mogao da sruši je agresija. Jesu li oni koji do sebe drže više od drugih agresivniji po prirodi? Pa vidite, i tu sa agresijom postoji, nije agresija po sebi loša. Biti agresivan u nekom prirodnom smislu je, bori se za svoje cilje, radi da bi nešto dostigao, moraš osvojiti. Onda kad postane destrukcija, onda je problem. Jako velika agresivnost kod tog grandioznog, velikog narcizma, ne ovog svakodnevnog, upravo dolazi iz narcističkog besa. Svetiću se, neću oprostiti nikada i moram se povući, a jako zavidim tim
velikima, šta god to značilo. Želeo bi da budem u njihovoj blizini, ali bojim se te blizine. Bojim se i da ja budem nešto, jer će meni zavideti kao što ja zavedim druge. Tako da ostaju u jednoj pat poziciji koja čoveka puni bes, destruktivnim ponašanjem. Kako da se u sebi nađe prava mera za to da se ne osjećamo kao centar sveta, ne samo sobstvenog, već i sveta kao takvog? Ako sada u momentu buđenja u 8.25 neke mame brižljivo, čak i 30-godišnjacima, prave doručak, čekat će ih topla supa u 2, zna se red, ješće se iz porcelana, popodne će im naći devojku kakva bi trebalo da zadovolji njihove potrebe porodične. U tom smislu, kako da se otrgnemo tome da voljenje drugih, ne znači narcizam. Vidite, to je dobar primer. Narcizam ima svoj razvoj od nekog detinjastog do odraslog. Na kraju završava u nekakvoj mudrosti, realnom sagledavanju sebe, zdravog divljenja drugima koji su postigli nešto, nezavisni. Ali to što pominjate u ranom detinjstvu je u zdravoj porodici je neko mali princ. I kada ode iz tog porodičnog kruga, vidjet će da su i drugi isto tako žele da budu neko i nešto najbolji, da imaju neku krunu na glavi, simbolično rečeno. Ovo o čemu pričate je danas jako aktuelno, jer porodica se izmenila, odnosi roditelja prema deci su postali malo narcistični. Ne bi to što ste sad pominjali važilo za neke generacije moje i pre mene. Ne bi, ako donese neki malac dvojku, ovi kažu idemo kod učiteljice, vidimo šta ti radi. Danas kažu idem da vidim šta to radi učiteljica. Jer je dete produžetak narcizma roditelja. Nije problem u detetu, to jest meni. Tako da i to što rade u tom vašem primjeru nije toliko zarad deteta koliko je nesvesno zarad sebe. Evo još jednog primjera iz svakodnevnice svakoga od nas. Mnogo je parova gde dvoje samih čini neku vrstu zajednice, bez jedne dodirne tačke, bez ikakvog odnosa, bez komunikacije, bez bliskosti. Je li narcizam i tu prepreka da se odnos izgradi i produbi? U principu problem sa narcizmom je što vodi ka nekoj usamljenosti. Da li je sada taj par o kome pričate sam sebi dovoljan, pa mu ne treba spoljni svet? Neko bi rekao na kraju to je njihovo pravo izbora. Ali ja bih rekao da to ne trebaš toliko dugo. Nije čovek po prirodi takav da može da živi van drugog čoveka. Problem za narcisa je što je drugi ili stvar ili ogledalo. On treba ili da zadovoljava moje potrebe ili da ogleda moju veličinu. Ako toga nema, šta će mi? Kao neka vrsta robe. Šta je vaš savjet kao vrhunskog stručnjaka za one koji žive život ispunjavajući očekivanja drugih? Šta kad prestanu na svetu da budu oni koji od nas nešto traže, koji očekuju, i kako da sami sebi nađemo neku vrstu vertikale? Vertikale ili nekakvog balansa. Da bi kao odrasta učestvovao u svetu drugih, ja bi trebao da razmenjujem sa njim. Da dobijam i da dajem. Ako sve činim da bi zadovoljio druge, veliko je pitanje koji je moj motiv i moram li to da radim. Smem li da napravim ovaj balans? Moje želje se nekad ne uklapaju sa željima drugih i obrnuto. Gde je ravnoteža, gde je balans, gde je kompromis? To je nešto što mislim da odrasla osoba može da napravi. Da ostanemo u tom reonu odraslih, znate za onu čuvenu proleće, a ja živim u Srbiji, iako još ne kalendarsko, vrlo je toplo. Kako naći balans između svih izneverenih očekivanja i nade da će ovo proleće doneti sve ono što prethodna nisu? Ako nismo na poziciji tog dečijeg narcizma, onda ćemo biti ljuti što nam proleće nije donelo na tacni nešto. Proleće će nam dati priliku, ali neće nam ništa doneti. Morat ćemo da se
izborimo za nešto što želimo da bude lep deo tog proleća. To je nešto što tom dečijem narcizmu nikako ne odgovara. Da iza moje veličine stoje moje dela. I ja moram da radim, da se izborim, ništa lepo mi ne dolazi baš tako lako i samo po sebi. Makar i obijen tu jednog lepog proleća, evo koje nam kuca na vrata. A kako bi zvučala uteha za one koji kažu sve sam dao, život na srebrnom tanjiru, svima, ceo dan nešto radim, 8 sati tamo, 8 sati kod kuće, spavam 2 sata, a ništa me neće. Je li dovoljno to što smo nekome nešto dali, što smo radili 17 sati dnevno, da bismo se osjećali mrvice bolje? Znate, ja mislim da ta borba svakodnevna koju neko ko je manje narcisoidan podnosi, mu daje jedan doživljaj da mu život možda nije tako bogat. Kada vodite bitke, vi bitke dobijate i gubite. Narcis ne sme da izgubi bitku. Neko ko je manje u toj priči, on se osjeća životno što je uopšte vodio bitke. Tako da to je moj odgovor. A može li narcis da dobije rat? Ima li kad se tako pozicioniraju stvari? Može li neko ko je preterano, razne epitete ste već uneli, konotirali, da dobije bitku i rat? Može privremeno. Pošto beži od realnosti, on gleda one aspekte realnosti koje potvrđuju njegovu veličinu. I onda, nažalost, najčešće gubi. Jer je taj kontakt sa stvarnošću prilično ograničen, onda i procena realnosti je loša. I molim vas za još jedno tumačenje. Živimo u vremenu u kome je apsolutno sve podložno svemu, različitim mišljenjima, potpunom nihilizmu, da sad ne objašnjamo šta je sve moguće, na koje načine se istina moguće izvitoperiti. Kako i da li to što smo jednostrani i jednosmerni i potpuno u kanalu u vezi sa bilo kojom tezom olakšava ili otežava život? Jako nam otežava cela ta, da kažemo, razvodnjenost vrednosti. Živimo u vremenu takozvane postistine. Sve je sada relativno. Laž je alternativna informacija. Problem tog preteranog narcizma je u stvari i gubitak sopstvenog identiteta. Ja ne znam ni ko sam, znam šta želim da budem. Ali mi živimo u kulturi koja je dobrim delom protkana narcizmom. Deo tog narcizma je upravo to o čemu govorite, da je sve je moguće, sve je dopušteno, navoizgled svet je na tacni. A u stvari iza toga je potpuno druga priča. O da, Dostojevski je napisao onoliko knjiga o tome kad sve bude dopušteno i dozvoljeno. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Naši gledalci se raduju to, iz komentara znamo, svakom vašem dolasku i predlažem da ga ponovimo čim za to bude prilike. Hvala vam puno. Hvala, Aleksandar Kontić, psihoanalitičar, bio je naš gost. Razgovarali smo o narcizmu, osim post istine koja obeležava ove dane i godine u kojima živimo, tu je i ta reč fake news, dolaze iz Amerike, evo pravih vesti.